Pressing. 9 časova i 10 minuta, ovo je emisija Pressing. Mi smo krenuli, da tako kažemo, jednu široku kampanju. Želimo da približimo jedni druge što više, da se razumemo, da se razumete i da na takav način shvatite šta to Toplana pokušava da uradi, a naravno Toplana se približi vama i da to bude jedno jedinstvo koje će dati rezultat. Naš sagovornik ovog jutra, mi smo već najavljivali u emisiji Pressing, prvi u serijalu koji sledi, sutra je Boban Tolić, preko sutra Neša Đorđević, u petak Zoran Stanković, tamo u ponedeljak ili utorak Zoran Nikolić, pa Branislav Kostić i tako dalje. Gospodine Nikolić, dobro jutro. Dobro jutro. Ja obično sagovornike, da bi onako malo napravili, opustili atmosferu, pitam što je to jutros bilo na vašem stolu, što se desilo interesantno, što ste dobili od informacija, što je stiglo sa terena, da li je sve u redu, kako funkcionišete. Sad, ja obično ujutru kad radite, ja samo kažem Toplana radi, onda kucnem u ovo. Dakle, sad nema grejanja, ali ima drugih poslova. Da, ima drugih poslova. Pazite, sa završetkom grejne sezone ne znači da gradska Toplana je prestala sa daljim aktivnostima. Naprotiv, aktivnosti su ka remontu koji treba da se obavi. Znači, sada su sagledavanja na terenu šta od remonta treba uraditi i uporediti sa onim što smo planirali u decembru mesecu prošle godine, kada smo pravili plan za ovu godinu. I drugo, investicione aktivnosti u programu KFE, odnosno KFE 4. To su, znači, stvari koje će omogućiti da idemo do boljeg i kvalitetnijeg grejanja, što je i osnovni cilj gradske Toplane, i to smo, znači, postavili kao jedan ozbiljan zadatak. Tako da sa završetkom programa KFE 4, znači to će biti po planu do septembra 2015. godine, mi bi trebali da imamo skoro na 90%, oko 90% korisnika naših merenje, obračun, naplatu po tarifnom sistemu. Dragi slušalci, dragi gledalci, ja sam zaboravio, gospodine Nikoliću, u Australiji, Švajcarskoj, Mađarskoj, Belgiji, gde ima Piroćanaca ovog trenutka, ako se popnu na naš portal, mogu direktno da gledaju video prenos ovog našeg razgovora putem streaminga, tako da želim da pozdravim naše slušalce, želim da pozdravim gledalce portala, posetioce portala koji mogu da prate ovaj razgovor, i da samo skrenem pažnju, 320421 i 320422 su naši telefoni, ovde su slušalice, gospodin Nikolić je spreman da razgovara sa vama na sva vaša pitanja. Pitanja će sigurno biti kako kreće razgovor, dosta toga će vas sigurno isprovocirati, tako da želimo, ono što sam rekao, u tom trouglu da nađemo prava rešenja kako bi svima bilo dobro. Ono što želim na samom početku, a to su naravno cifre, da kažemo ono što je karakteristično, a tiče se tih finansijskih efekata, obaveza, šta ste izmirili, šta niste izmirili, koliko ste onih džakova cementa skinuli sa leđa, cement u smislu obaveza, dugovanja i tako dalje. Jer u jednom trenutku ste, s obzirom i na deplasirane cene, razlika u ceni mazuta u nabavci i razlika u ceni grejanja je, boga mi, ugrožavala vašu supstancu. Pa upravo sada kada smo završili ovu grejnu sezonu, mi smo sumirali rezultate. Zapravo rezultati su sledeći. Utrošili smo 2940 tona, a u prošloj grejnoj sezoni, smo utrošili 3100 tona, što znači mi smo napravili jedan finansijski efekat od nekih 15 miliona dinara, ako se to finansijski prevede, ili negde oko 10 cisterni smo manje utrošili, 10 cisterni mazuta. Ja ga govorim razumnim jezikom da ljudi znaju. Da. A ako gledamo na, u odnosu na plan, mi smo planirali 3600 tona, što znači da je ušteda u odnosu na plan 600 tona, to je nekih 36 miliona dinara,
i to je nekih 10 cisterni koje, odnosno 25 cisterni koje smo manje angažovali za ovu grejnu sezonu. To je efekat, znači da kažem pozitivan efekat, ako imamo u vidu da je grejna sezona, do duše ona je bila u kontinuitetu, ali je bila, temperature su u pojedinim mesecima bile iznad proseka, tako da smo mi shodno tome vršili i određenu racionalizaciju, što je i potrebno i normalno da se to tako radi. A na drugoj strani, ako gledamo pre par godina, 2011. kada je bila grejna sezona, onda smo imali potrošnju od 4100 tona. Što znači, ako sada se pravi jedna analiza toga, šta je u stvari to plana, kad ima pozitivne, kad ima, da kažem, negativne efekte. Sve dok ne pređemo na tarifni sistem u potpunosti, mi ćemo imati taj debalans. E sad moram direktno da vas pitam, to bi vas pretpostavljam pitali i vaši korisnici. 4100 tona 2011. Nok, tu ste svi zaduživali, razlike u ceni bile velike i tu su ti neki tovari dugova. 2940, 3100. Na koji način je sve to ušteđeno? Da li i temperaturnim razlikama bolje vreme bilo ili onim što je u stvari cilj? Da se racionališe, da se uvedu kalorimetri, to je prvi deo mog pitanja, i drugi deo, kako se ovo finansijski odrazilo na korisnike, da li su neki od njih manje plaćali. Sve ovo, dakle, kako se odrazilo i na vaše sveukupne prihode, ali i na porodične budžete korisnika. Evo ovako, razumeli ste? Znači, mi se sad nalazimo, apsolutno vaše pitanje je pravo, pa je suština, pravo pitanje, suština, tako je. Zato što se mi nalazimo sada na prelasku između starog energetskog sistema, da kažem, i novog. Na prelazu između starog i novog energetskog sistema. Po starom, da podsjetim još jednom, nema merenja, već ide naplata po paušalu, znači po metru kvadratnom. A po sadašnjem novom, gde smo delimično prešli, tamo gde ima tehničke mogućnosti, idemo na merenje. I to je apsolutno suprotno u odnosu na ovaj stari energetski sistem. Koji je odnos, koliko, ajde, ili kvadratura, ili koji je odnos ovih koji koriste kalorimetre sa ovima koji po starom još uvek? 70, 30, 60, 40, 80, 20, koji je odnos? Mi imamo... Odnosno, dajte cifru koliko stambenih zgrada, koliko ima, ili izrazite u onome što je konkretno, gde su kalorimetri? Mi imamo oko 40.000 metara kvadratnih koji su po tarifnom sistemu. Znači tamo gde smo stvorili... Od ukupno 200.000 kvadrata. Dobro. To je znači petina u odnosu na ukupnu... Intencija je da se skoro 90%, a onih 10% moramo određenim prepravkama da dođemo do i do odmah nevenja. Pitanje, od čega zavisi? Od toga da korisnici finansiraju ove kalorimetre, od vaših tehničkih mogućnosti, od čega zavisi da se ova petina, da tako kažem, da ne bude više petina, da bude jedna četvrtina, da budu dve četvrtine. To zavisi od stepena realizacije programa KFR4. Znači, mi smo svjesno ušli, imajući u vidu starost opreme koja je zatečena. Evo, ja živim, primjer, izvinite što vas prekidam, da budemo plastični, živim u naselju ATP, lupom, i tu nema kalorimetar, ili ima, ali evo, pretpostavimo da nema. Ja hoću da to koristim, kada ću moći. Odnosno, od čega to zavisi? Od toga da li ću ja izdvojiti 200 evra i kupiti kalorimetar, ili od toga kada vi tehnički stignete do mog stana i kažete dobar dan, kupite kalorimetar, plaćate po utrošku? To zavisi od tehničkih, pre svega od tehničkih preduslova. Dobro. Znači, toplana mora da ima dovod do samih tih objekata. Šta hoću? Hoću da dovedem slušalce u situaciju da razumeju koliko je važno ovo što sada radite. Evo ovako, znači, ako se radi o, da uzmemo stambenu zgradu jednu. Da, bilo koji, znači, viks. Do te zgrade toplana mora da uradi novi toplovod, znači sa predizolovanim cevima.
i koje mogu da prate povećani pritisak u cevima. To je jedno. I drugo, da se ugradi automatska postanica, znači koja će moći da prati putem senzora spoljnu temperaturu. To je preduslov. E sada, kada se to uradi, tu se znači nalazi i taj kalorimetar na postanici, toplana je znači svoj deo posla završila. Dobro, tu ćemo da završimo. I tu bi trebalo da stanemo. Da, tu ćemo stanemo jer ćemo o tome govorimo malo kasnije kad krenemo pričamo o tome. Ovo sam sad teo kroz prizmu financija. Znači, toplana zaključno sa postanicom automatskom završava tehničku pripremu za merenje, obračun i naplatu po utrošku. Ovih 2940 tona je utrošeno. Kakvi su finansijski efekti? Kako ste prošli finansijski sad kad se podvuče linija? Ostale su obaveze za mazut od ranije. Dajte te podatke, finansijske, računovodstvene. Evo kakva je situacija. Mi u ovom momentu imamo obavezu prema našem dobavljaču AD Nafta Beograd, na to mislim, 42 miliona dinara. Ukupno 42 miliona dinara je ostala obaveza prema AD Nafti za kupljeni mazut. Dobro. Kupljeni i utrošeni mazut. Da. I mi sada po planu u toku maja, juna meseca... Ali imate program kako ćete vraćati? Upravo tako, mi smo jednostavno u kontaktu sa AD Naftom i imamo praktično dinamiku koju smo mi njima prosledili, tako da mi zaključno sa znači 1. i 2. julom bi trebali da u potpunosti izmirimo tu obavezu. Što znači? Da ova grejna sezona koja je za nama, koja je upravo završena, biće izmjerena u celosti početkom, znači 1. i 2. jula će biti izmjerena. Što je veoma dobro, da nemamo nikakvih, da kažem, dugovanja ili repova za početak naredne grejne sezone. Da. Može, to je prvo. Završni račun, sve ostalo. Kakva je situacija što se tiče toga? Što se tiče završnog računa, mi smo, da kažem, nakon dve grejne sezone kad smo išli sa gubitkom, zbog razlike u ceni mazuta, u momentu kad smo pozajmili, u momentu kad smo vratili, znači ta razlika je nas uvukla u gubitak. Da. Sada, znači 2013. godina, završili smo sa pozitivnim finansijskim rezultatom u iznosu od 3.370.000 dinara. Bravo. Što upravo govori da se neka dešavanja, odnosno promjena u dešavanjima, pre svega, da kažem, imali smo relativno stabilnost cene mazuta grejanja. To je mnogo važno. To je najbitnije. Da. Pazite, mi imamo situaciju da smo uvozno zavisna zemlja što se tiče nafte i naftinih derivata. Drugi uvozno zavisna. Tako da mi taj energent mazut praktično kupujemo po cijeni i po uslovima koji se nama nametnu. I to je osnovni problem. A na drugoj strani, šta je problem toplane? Problem toplane je što po onom metru kvadratnom koji još uvijek, znači, imamo, nismo kompletno prešli na tarifni sistem, je otprilike, ću sada ovako da kažem, kao kada biste električnu energiju trošili koliko vam treba za zagrevanje, a da platite po metru kvadratnom. Da. E sada, po metru kvadratnom to je bila neekonomska cena. Raskorak i tu je raskorak veliki i onda se kaže šta je s ovim direktorom toplane, mi tražimo ovo, jeste, nije stvar do direktora toplane, direktor toplane treba da organizuje, da radi kalkulacije, odnosno da ima pripremljene kalkulacije, ali direktor ne može da utiče na te eksterne faktore. I tu je suština tih, da kažem, problema koji su se nagomilali u toplani. I da podsjetim, da smo mi imali zvanično u zadnjih 7-8 godina ograničenje od strane Ministarstva financija, kada smo mi, znači, naše cene su ograničavane dekretom. Mi smo morali da poštujemo, ne znam, za 9,3% da uvećamo cene usluga. Tako, sve da to ne uticalo, ugražavate socijalni mir. A na drugoj strani, cena energenta nije mazuta, nije držana pod kontrolom. I još nešto. I tu je taj raskorak nastao. Normalno, ovo su nužne posljedice koje su se javile. Pirot je uvek bio među gradovima gde je cena bila niža kada smo upoređivali. Vi imate jedan veliki problem.
taj veliki problem zovu se robne rezerve. Da, to je sada ta, to jedan, vuče, veliki, godinama, znam, jedan veliki teret koji je upravo teta? Nastao iz ovog što sam sad pričao. Tako je, kako, idem ja kontinuirano još ovo, pa pravimo pauzu kada su u pitanju pare. Kako ćete rešavati te proklete pod navodnicom robne rezerve? Bilo je dobro kad smo uzimali i rešavali problem, ali se to tovarilo i sada država došla po svoje traži. Da, vidite ovako, to su bile interventne pozajmice toplanama, pre svega toplanama koje su isključivo na mazutu, znači 100% mazut koje koriste, i to je trenutno rešavalo problem, normalno kada je bila grejna sezona, uključujući onu kad smo imali 4100 tona potrošnju, je. Kada je bilo ekstremno hladno. I, tada ste grdne količine od njih uzimali. Upravo tako. I to je moralo tako da u tom momentu da se desi. Tako da je taj deo bio u tom momentu i opravdan i potreban. Ali na drugoj strani, mi sada imamo, znači, obavezu da to vratimo, i evo kakva je situacija. Mi imamo zaključkom vlade Republike Srbije iz avgusta prošle godine da se nama ukupne količine od 3200 tone mazuta određuje se reprogram na 60 mesečnih rata. I mi smo zapravo time bili rasterećeni pred ovu grejnu sezonu, tako da sada smo krenuli sa vraćanjem od zapravo decembra, pa sad svakog meseca idemo sa vraćanjem tih pozajmljenih količina. Mesečni iznos je negde, ako govorimo u količinama, negde oko 60 tona mazuta, blizu 60 tona mazuta, ili oko 3,5 miliona dinara. Tako da smo mi sada krenuli sa urednim vraćanjem. Bio je mali zastoj u toku ove grejne sezone, ali smo sada, znači, uhvatili korak, tako da svakog meseca po 3,5 miliona dinara moramo da uplatimo kako bismo to razduživali. I mogu da kažem da je naš problem takođe bio, to mora da se kaže, naš problem je bio što smo imali isto obaveze prema investitorima u fazi programa KFE3, kada smo imali obaveze za izvođača radova, što smo mi to uredno izmirili zaključno sa decembrom prošle godine, i to je isto jedan ogroman teret, da kažem, proistekao iz investicija i neophodan je bio, ali smo mi to u celosti izmirili, tako da mi sada prema našim tim dobavljačima apsolutno ništa ne dugujemo, znači saldo je nula. I to su ta dva balasta koje su opterećivala to planu u tom periodu. Sad imamo još 3 minuta do malih oglasa. Ono što je takođe bolno po vas, ali i po nas, to je kako naplaćujete dugovanje. Kakva je tu situacija, koji je procenat naplate, gde ste u odnosu na druge gradove? Evo ovako, mi negde po našim tim praćenjima i podacima naplate negde oko 80%, znači u zavisnosti da li je to stambeni. Šta kažu kolege iz drugih gradova kad se vidite? Pa procenat naplate je manji, kod mnogih je manji od 80%, ali iznad 80% skoro nijedna toplana nema naplatu. Iznad 80%. Koji iznos koji se ovako nalazi kod nas korisnika? Mi imamo, a vama bi 40, mnogo značio. 46 miliona nam duguju korisnici stambenog prostora, znači za, za privatna lica. Privatna lica, znači gledano u kumulativu, znači dobro, od vajkada do danas 46 miliona, a pravna lica 60 miliona duguju. Tako da je to 106 miliona iznos. Onako kad malo, s obzirom da znamo kakvo vremeno živimo, da znamo da ima socijalnih slučajeva, da znamo da ima oni koji ne primaju platu, a ne mogu da izmire obavezu, da znamo da postoje firme koje su radile pa ne rade, koje duguju, šta je od ovoga realno se naplati? A vidite ovako, jeste analizirali malo? Analiza to postoji, samo da kažem. Mi imamo otprilike 80% urednih platiša, a oko 20% tih, ili to je u prevodu 600 korisnika od 3000, tih 20% ili neredovno ili neki uopšte ne uplaćuju. E sada, ima takođe jedna stvar koja, kako da kažem, nije niti za opomenu, niti za sud. Radi se o tome, ako uzmete 2500 korisnika imamo stambenog prostora, ako u proseku oni duguju samo po 10.000 dinara, 2500 korisnika za stan, samo po 10.000, to je 25 miliona dinara duga.
I to je... 25 miliona. E sada, za tih 10.000, normalno, mi ne idemo sada da odmah ka sudu idemo, jer to podrazumeva troškove, kompletnu proceduru i tako dalje. Ali kažem, znači, oni koji duguju i ovi koji neredovno vrše uplatu ili imaju, da kažem, zaostatke, sve to praktično čini ulazi u nenaplaćena potraživanja. Jednostavno, 10.000, kažem, uzeli smo jednu opciju, ja sam pravili smo analizu, 10.000 duga, ali ako uzmemo da je to prosek za 2.500 korisnika, to je 25 miliona dinara. Priznaćete, znači, velika cifra i sa tih 25 miliona mi puno toga bi vratili, razdužili, kupili, ali jednostavno tih para nema do toplane. Da. Gospodine Nikolić, ovo je bila prva oblast u okviru našeg razgovora. Dakle, razgovarali smo o tome kako ste funkcionisali sa finansijske strane. Sad idemo na jedan time-out, emisija se zove Pressing. Slušamo jednu melodiju, potom male oglase, a zatim nastavljamo dalje. 320421 i 320422 su naši telefoni, plus radio 010@gmail.com je naša mail adresa. Neka pitanja su već stigla, tako da ćemo u nastavku razgovarati. U nastavku sledi ono što je u ovom trenutku istorijski važno, ne samo za toplanu, već za Pirot, to je KFE program. Energija je životna snaga. Sačuvajte je za sebe, ali i za druge. Budite racionalni, vodite računa o toplotnoj energiji. Ako štedite, čuvate i vaše kućne budžete. Budite racionalni, postavite kalorimetre. Projekat Štedimo energiju. Investirajmo u budućnost. Javno preduzeće Gradska toplana. Pressing. Pressing. E sad, sledeći ove poruke koje ste malo prečuli u ovom reklamnom spotu, mi krećemo u temu broj 2, u drugu temu ili temu broj 1, koja je jako značajna i koja u ovom trenutku karakteriše rad javnog preduzeća Toplana, to je KFE program. Gospodin Nikolić, ovo je drugi deo KFE programa i moramo kažemo da nije mogao svako da se kvalifikuje da uđe u taj program. Mi Piroćanci možemo budemo ponosni. Imamo dva javna preduzeća koja su u KFE programu. To je vaša kuća i to je vodovod i kanalizacija. I prema informacijama koje stižu do nas, i vi i vodovod ispunjavate ovaj program veoma dobro. Pa ja mogu da se složim sa vašom konstatacijom, a evo sad ću i da argumentujem. Činjenice govore. Da argumentujem, da. Nemam da. Drugo šta. Da argumentujem, evo o čemu se radi. Prvo da podsjetim samo kratko. Ulazak u KFE 3 program koji smo završili je bio da samo 6 gradova u Srbiji su se kvalifikovala. Samo 6 gradova u Srbiji. Samo uvod, kažete, KFE, kako je to projekat, ko finansira, da znaju one ko nije čuo. To je KFE, u stvari Nemačka razvojna banka, tako je. Koja ima interesa da plasira svoja sredstva ne samo u svojoj državi, u Nemačkoj, nego praktično i van Nemačke. I sada, odnos između naše države, znači Republike Srbije i Savezne Republike pre Nemačke, svega u komunalnoj oblasti, tako? Je bio takav da su oni imali, znači, dogovor da se, i potpisan protokol i ugovor, da se deo sredstava plasira za javno-komunalna preduzeća, konkretno se radilo o toplanama u Srbiji. Taj program je bio nazvat rehabilitacija lokalnog sistema daljinskog grejanja u Srbiji, faza 3. Tako je. Rehabilitacija lokalnog sistema daljinskog grejanja u Srbiji, faza 3. I to je značilo da se ta sredstva, normalno preko Vlade Republike Srbije, odnosno preko nadležnih ministarstava, Ministarstva energetike i Ministarstva finansija, dodele određenim toplanama koje se budu kvalifikovale. I mi smo praktično učestvovali u okviru tog programa i ušli, znači, u okviru 6 grada kojima je dodeljeno, ušli u taj program. Mogu da kažem da je to bio veliki uspeh za Pirot, jer jednostavno ta sredstva su uglavnom bila dodeljivana većim centrima, što je bilo i normalno, a mi
kao jedna manje toplana i manji grad smo uspeli da se nametnemo i da dobijemo, da se kvalifikujemo, da dobijemo znači ta sredstva, odnosno da uđemo u program KFE3. I sada, zašto smo mi u stvari i toliko imali jednu upornost i želju da uđemo u taj program? Znači, lokalna samouprava i toplana, imali smo cilj da ove pet kotlarnice koje su stare i prevaziljene i dotrajale. I bilo je pitanje da li će za neku godinu to prestati da radi. Jednostavno da se stavi katanac na sve to. Jer mnogi su konstatovali da je oprema stara, mislim i na te kotlarnice, i na toplovode, i na fostanice. Konstatovali su, ali se na tom i završilo. Tako je. Naš cilj je bio ne da samo konstatujemo, nego da uzmemo i da to uradimo normalno kroz plan i program i kroz ta sredstva. To su sredstva koje se daju pod najpovoljnim uslovima, odnosno takozvani državni kredit. Ne komercijalni kredit, nego državni kredit. I to je trebalo iskoristiti. Tako da smo mi u toj fazi uradili, znači, energanu Senjek sa pratećim objektima, onda toplo od energane Senjek do centra grada, do Solitera, do bivše kotlarnice Češalj. Onda smo kompletno zamenili toplovod u naselju ATP u dužini od 1000 metara i kupili postanice koje su delmično ugrađene u tom delu, znači duž ulica Ćirila i Metodije. I to je, da kažemo, ta prva faza ili kako sportskim rečnikom da kažemo, prvo poluvreme. Prvo poluvreme. Drugo poluvreme je bilo, u međuvremenu treba se kvalifikovati, raspisuje se praktično... Da se igra drugo poluvreme. Međutim, to je program KFE4. Međutim, u tom drugom poluvremenu se postavilo pitanje šta sa toplanom Pirot. Ona je dobila sredstva za KFE3, treba dati sredstva i nekim drugim toplanama, odnosno gradovima. Tako je. Međutim, mi smo imali jedan sastanak u udruženju toplana, i taj spisak je trebao da se dalje preda Ministarstvu energetike. Jednostavno, pitanje je se nametnulo. Mi ćemo uraditi energanu Senjek, uradit ćemo, u tom momentu nije bila još završena, uradit ćemo energanu Senjek, ali njen kapacitet je takav da, u stvari, tako i treba da bude, da ona preuzme celi grad, a ne da preuzme samo Češalj i da se izmestim iz centra grada. I onda je jednostavno sa argumentima koje smo mi prosledili se odobrava da i toplana Pirot uđe i u fazu 4. I mi smo, ja da vam kažem, praktično samo toplana Pirot i još jedna smo ušli u KFE3 i u KFE4 program da bi mogli da završimo kompletnu tu investiciju. I to je sada jednostavno velika strateška stvar bila da ono što smo planirali da možemo i da realizujemo. I mogu da kažem, kada se KFE4 bude završio program tamo do septembra 2015. godine, mi ćemo biti, Pirot će biti i gradska toplana jedna od uzornih i reprezentativnih toplana u Srbiji. To ćemo javno objelodaniti, a mogu da kažem i sada određene delegacije iz drugih toplana dolaze da bi videli šta smo uradili. E, sad hoću prvo da kažete, KFE4 ima više struke znači. Da nabrojimo. Prvo što će biti, ja ovako lajički, prvo što će biti kvalitetni vodovi. Drugo što ćemo ugasiti, drugo što će se omogućiti da ljudi imaju kalorimetr. Dakle, da znaju koliko plaćaju, koliko su potrošili. To je druga stvar koja je važna. Treće, gas se kotlarnice po gradu. Četvrto, što je naša posebna tema, to je da štitimo životnu sredinu, da nema više gasova, da nema dima, da ćemo živjeti u mnogo zdravijoj sredini nego do sada, gase ATP, gase bujica, da ih ne nabrajam. Dakle, KFE4 je jedno pravo bogatstvo koje ćemo razumjeti tek onda kada uporedimo ono što je bilo ranije sa ovim sada. Ja ću vas zamoliti da o tome malo govorite, pa ćemo onda o dalje, tu se štedi energija, što je jako bitno, nemamo je za bacanje, čuvamo sve ukupno, kvalitet života na ovom prostoru, živit ćemo savremenije,
kada dođe gasovod moćemo da koristimo energanu za to. Tako da, evo, ja sam nabrojao mnoge stvari i prosto mi je kao Piroćancu drago. Pa upravo ovo su zapravo činjenice. Da. Činjenice koje, realne činjenice što se tiče gradske toplane i uopšte... Ajmo redom o svakome pomalo mi kratko kažete, pa ćemo preći i na ovo gde smo trenutno. Ajde, dakle, prvo ove, kvalitet samih vodova, sve to od drugačijeg materijala, kvalitetnije, pa onda kako krećete da gasite kotarnice, da nabrojimo kako će sve to ići. Pa vidite ovako, mi će dobit ćemo brojne prednosti u odnosu na staru opremu i na taj stari energetski sistem, da kažem. Prednosti su sledeće. Znači, prvo, što mi sa novim toplovodima, koji su sada, znači, to su predizolovane cevi, koje znači... Nema gubitaka, nema u energiji, štednja. Da, to, gubitaka nema, ili su to praktično minimalni gubici, s obzirom da te čelične cevi imaju izolaciju. I od vlage i izolaciju da se ne gubi temperatura. To je prvo. Ako poredimo sa starim cevima, koje su u kanalima i koje su neizolovane, ta toplota praktično ide u zemlju. Pa su onda pucale, sećam se tamo na trgu, pucale su cevi pa ste kopali da menjate, šta se sve nije događalo? To je upravo sve posljedica starosti cevi. I drugo, te stare cevi koje su u betonskim kanalima, one nemaju izolaciju. Praktično temperatura se gubi u samim kanalima. Tako je. Da bi došla do neke zgrade. To je ono što mi u spotu kažemo, sada, i štenje energije. Upravo tako. I to se i ne vidi da se gubi ispod zemlje u tim starim betonskim kanalima i sa starim cevima. Sa postavljanjem novih predizolovanih cevi, time se to eliminiše. Druga stvar je... Koliko kilometara ćete cevovoda uraditi sve ukupno? Pa mi kada smo, sve bude gotovo. Mi smo do sada uradili 1000 metara u naselju ATP, znači zamenom starih. 1000 metara. Dobro. I uradili smo 2000 metara od Energane Senjeg do centra grada. 2000 Dobro. Metara, to je ukupno 3. I sada u KFE4 se radi od Energane Senjeg do centrale, kompletno će biti 1500 metara. Da. I ispred Pedagoške akademije do zgrade suda će biti 500 metara, znači to je ukupno još 2 hiljade, sad... To je 4000 metara, 4 kilometara novih predizolovanih cevi, magistralnih cevi. Da. E sad vi ćete, kad bude ovaj most gotov, kod Žarničkog, premostit ćete Nišavu, već se radi ovaj cevovod kroz Tijabaru. Koliko tu ima? To je 1500 metara je ova nova trasa koja se sada radi. Da. Tako da, znači, to je apsolutno nešto što bi u prevodu značilo. 5500 do sad sam izbrojao. Šta to u prevodu znači? To znači da mi radimo, odnosno gradimo potpuno novu opremu toplane. Potpuno novu, to u prevodu znači. Da. Stare cevi se, znači, menjaju novim i plus imamo ove nove trase, koje, znači, gde potpuno nove trase gde, znači, se prvi put radi. Tako da radimo potpuno novu opremu, jer jednostavno, od Energane Senjak, koja znači ima centralni nadzor i upravljanje, znači na bazi automatike se prati rad, nije dovoljna samo Energana, nego prateći deo su toplovodi magistralni, novi, i nove postanice automatske koje će u zgradama biti i u poslovnim objektima, i time će se znači doći do energetske efikasnosti, a to je krajnji cilj. I sva ta sredstva kad su nam odobravana, osnovni cilj zato je bio, znači, da bi smo mi došli do te energetske efikasnosti. U protivnom, sredstva se ne bi ni odobrila. Kako ćete redosledom da gasite ove kotlarnice? Redosled je sledeći. Imajući u vidu da se sada ceo postupak tenderske procedure vrši pri Ministarstvu energetike. On je ranije bio i u KFE3, da, i u KFE4, vrši se pri Ministarstvu energetike. Znači, mi smo ti koji praktično očekujemo te ishod, ko će biti zabran, potpisujemo ugovor i onda se radi dinamika tih radova, izvođenja radova.
Po toj dinamici prvo će se ugasiti Bujci sud, jer će sada krenuti, za nekih nedelju dana će krenuti iz Štrabaka, da od iz pravca pedagoške akademije, od tog magistralnog toplovoda, da kopaju novu stranu, da krenu u pravcu gimnazije, odnosno do suda, i ućemo u dvorište suda, gde bismo trebali da ugasimo dve kotlenice, sud i Bujicu. Dobro. Te dve će se kotlenice prvo ugasiti, a zatim će se u narednoj godini će se ugasiti centrala, zato što u ovoj godini radimo ovaj novi krak od energane Senjak do kod tehničke škole, gde je sadašnje čvorište, sadašnji toplot koji je u funkciji. To se radi i tu se staje. To je velika kotlarnica. Da, i sada čekamo da se odabere izvođača radova, međutim, svaki početak je kasno je da se to krene, da bi se do oktobru radilo. Da se radi o velikoj mreži tih toplovoda, tako da će oni krenuti u narednoj godini od maja do oktobra da urade zamenu tih cevi, i onda ćemo, znači, ugasiti kotlarnicu centrala. ATP ipak, niste rekli, niste pomenuli. ATP ne ulazi u ovaj program. Da. ATP ne ulazi. ATP ćemo rešiti, ostavit će se priključak, znači kod zgrade suda, ostavit će se priključak, i priključak u smislu na samom toplovodu, i onda ćemo to rešavati nakon završetka faze KFE3. Ali samo da kažem ovu stvar. Znači, mi sa ovim gašenjem kotlarnica, tih tri kotlarnica, zapravo to su, ipak da kažem, veliki investicioni radovi. To su složeni radovi. Nije to sad neka aktivnost koja podrazumeva samo građevinske radove, nego imamo i mašinske radove, i imamo kod postanice elektroradove. Sve je to, znači, vezano za projekte, za saglasnosti, kako ne, i tako dalje. Znači, nije to sad, ja govorim samo o fizičkoj realizaciji tih projekata, ali da bi se došlo do fizičke realizacije, moralo je sve to da se urade projekti, da se oni daju na saglasnost, da se dobiju dozvole. Znači, kompletna jedna procedura, i drugo, da samo ministarstvo i konsultanti sve to odobre. Tako da, jednostavno, imamo niz stvari koji se ne vide, da kažem, a tiču se zapravo pripreme da bi se fizički to realizovalo. I time ćemo mi zaokružiti u dobroj meri da imamo potpuno novu opremu, i da onda možemo da merimo kompletan taj konzum, da merimo i da vršimo naplatu po utrošku. E, mi ćemo sa Radomirom Mančićem, tako smo i dogovorili sa vama, da pratimo taj tehnički deo, i tu neću mnogo da vas, ali smo želi da napravimo tu nit. Ono što stižu kao pitanja, ono što je za ljude značajno, to je da oni koji su koristili kalorimetar već su zadovoljni, ovi koji nisu se nestrpljenjem čekaju da stignete do njih, ali ima i onih koji ne znaju da li će stići do njih. To su ljudi u privatnim kućama, ljudi u nekim delovima grada, gde nema u blizini postojećih kotlarnica, ajde sad ću da kažem Tijabara, levo, ne znam, Pazar, ovaj deo, ovde od semafora. Moje pitanje generalno je na koji način, jer pretpostavljam, ja se grejem na drva i znam, svakog jutra pola šest ustajem ujutru, čistim pepeo, ložim vatru, moram da platim 25 kubika ogreva, da se zadužim, da se kupim da bi platio odmah, nema na rate. Tako da, recimo, ja živim u ulici Dimitrija Tucovića, nije bitno, ali moj primjer ili takvih primjera kao mojima, a evo desetak pitanja stigla u tom smislu. Da li ćete dopreti do nas koji smo dalje od vaših kotlarnica, od vaših toplovata? Kakav je plan za dalje? Hoćete li mrežu pustiti svuda, pa kad dođe gaz da možemo i mi da koristimo gaz? Vi možete nabrojiti naselja gde ne može, razumete me šta? Da. Ja ovako laički mislim da je Tijabara od Guševice pa na tamo teško da se stigne, na levo Pazar, od semafora pa naviše teško da se stigne. Na koji način ćete to raditi? Pa evo, ja sam razumeo. Razumeli ste? Razumeo sam. Jedva čekam da se grejem preko toplana. Razumeo sam upravo suštinu pitanja. Ja ću konkretno to odgovoriti. Da.
u ovoj fazi sada mi prvi cilj naš je i prioritet je da postojeće korisnike, ako govorimo o naseljima centrala, postojeće korisnike da prevedemo na sa novom opremom, znači novim postanicama, novim toplovodima, da bismo mogli imamo merenje do početka grejne sezone. Centrala, šta će biti do početka grejne sezone? Centrala će biti u narednoj grejnoj sezoni, da. S obzirom da postojeći toplovod, sam malo pre rekao, mora kompletno da se praktično zameni, što jednostavno prvo nema izvođača rada u ovom momentu, to ministarstvo treba da preko tendera da izvrši, a drugo, opreme tu, cevi su tu, međutim, pošto je oktobar blizu, znači teoretski nemoguće... Šta će do oktobra biti gotovo? Do oktobra samo će biti bujici i sud ugašene. Dobro. A centrala će biti naredne godine ugašena, kada se pristupa zameni tih starih cevi, što je isto poveći posao. O, sada do oktobra jednostavno je teoretski nemoguće uraditi. Ajde, znači, još jednostavnije pitanje. Ovako da kažem. Da. Znači, u ovom momentu idemo upravo da se vratimo. Da. Da postojeće korisnike priključimo na energanu Senjak sa potpuno novim toplovodima i novim postanicama. I to je prioritet. Znači, u ovoj fazi postojeće korisnike rešavamo. Da. A što se tiče širenja mreže, tako je. To je ono pitanje koje je. Znači, postoje tehničke mogućnosti, ali to će biti da kažem u sledećoj fazi. Da prvo postojeće korisnike, znači... Tamo neka 2016. Da. E sada, imamo situaciju da sada, konkretno od, na potezu od Energane Senjek, pa prelaskom preko Nišove kod Željeničkog mosta, što će se uraditi, i ovaj toplot koji je sad u izgradnji pored škola, pored starog Tigrovog naselja, da. Znači, ostavljen je priključak za celo Tigrovo naselje. Tu ljudi mogu doći, dobar dan, ja hoću ugovor, tako je. I tu vi kažete, vi kopajte toliko, ne kopate vi, mi kopamo, cena je tolika i tolika, tu će moći znači da se celo Tigrovo naselje... Jeste formirali cenu tu ili još uvek? Cenu još nismo formirali, zato što je još u izgradnji, tako da jednostavno kad budemo izgradili i tehnički spremni, onda ćemo normalno stupiti u razvoj. Se zna tu obaveza, ajde trčim ispred Rude, se zna tu obaveza, ovi stanovi pored Kea paralelno, dole, gde je vrtić, recimo oni hoće, to je po 10 metara. Tu su ostavljeni priključci. E, da. Jer oni, kako će biti, kako se dogovarati, jer će oni sami kopati pa vi pustite ili ćete vi... Vidite ovako. Ajde ja sad malo idem napred. Ostavlja se priključak na par mjesta. Ima i tu takvih pitanja ima. Tu nije Vladimir Nazor kako zove to. Znam otprilike kažem. Ne ostavlja se priključak za svaku kuću stambenu. Ne ostavlja. Nego se ostavlja na par mjesta gdje su poprečne ulice. I onda se taj priključni toplovod radi i onda se na bazi toga vrši razvod po tim stambenim objektima. Ajde ovako. Znači to je konkretan odgovor tu. Ali ako govorimo o Tijebari, znači, postoje tehničke mogućnosti da se toplovod ima kapacitet, ali to će biti u narednoj fazi, da se recimo kod pijace dalje nastavi. Postoji, ali jednostavno to su takvi krupni zahvati da mi u ovoj fazi to ne možemo da uopšte o tome razmišljamo. Ovde što se tiče u pazarskom delu Pirota, ovim toplovodom Senjak, sami vidite da niču nove zgradice, u toku su sad novi zahtevi za izgradnju novih zgradica. Preko puta hotela, 4-5 sprata, Nikole Tesle. Upravo tu imamo toplovodu Nikole Tesle i jednostavno mreža je spremna da se širi. Mreža je spremna, ali kažem, prvi zadatak je da postojeće korisnike, da kažem, obezbedimo da imaju sigurno i kvalitetno grejanje. Evo, nacrtao sam jedan krug. Kad sve bude gotovo, ovo KFE4, koliko će površinski ili što se delova grada tiče Pirot biti pokriven? Evo kako će biti, kompletan... Polovina... Kompletan Senjak može biti pokriven, kompletan... Tako, ajmo po naselju. Senjak, po mislim, ove stambene zgrade koje su izgrađene i koje će se graditi. Da. Jer pazite, uz postojeću infrastrukturu, i toplovod kada gde prođe odmah na slobodnom prostoru i ove privatne kuće mogu da i privatne kuće da imamo par kuće koje Senjak onda kompletno staro Tigrovo naselje, dobro, centar grada ceo ovaj deo ovde gde smo mi
isto mogućnost postoji širenje. Mogu ove kuće iza, može, može. Tu gde vi stanujete, da. Može taj deo. Da, da. Dobro, Tijabara centrala. I tu bi možda mogli da izvuku neki sa desne strane od Guševice. Pazite, sadašnji novi toplovodi će stvoriti mogućnost da se dobar deo Tijabare može da se priključi. Uh-huh. Dobar deo Tijabare, ne samo staro Tigrovo naselje, ali samo je to što oni moraju da jednostavno sačekaju da prvo rešimo postojeće korisnike sa novom opremom. A kapacitet je takav da možemo dalje da se širimo. Više od polovine grada će biti. Pa naš je plan da u stvari bijemo oko 200.000 korisnika, da se razvojno otprilike još toliko priključi u narednih 10 godina. E, to sam zaboravio da kažem. Još otprilike 200.000 korisnika. Energana novo ima kapacitet. Tako da mi imamo negde oko 400.000 kvadrata koji bismo grejali u narednih 10 godina. Energana u Senjaku ima kapacitet, a to je izvuče sve. Ima, tako je ona. Da. Ona sada zapravo radi sa jednom petinom svog kapaciteta, zato što je samo preuzela ugašenu kotlarnicu Češalj, a to je u suštini petina u odnosu na ono što ona ima kapacitet. Znači, dakle, zaključak bi bio, Energana Senjak je pravljena za budućnost, za sadašnjost i za budućnost. Da. Za sadašnje korisnike i za nove koji će se normalno sa razvojem grada, sa razvojem konkretno i Senjaka i mogućnosti da se u Starom Tigrovom naselju priključe, da se u Tijabari također priključe novi korisnici mimo Tigrovog naselja, da napravimo znači jedan veliki broj korisnika koje ćemo moći da grejemo. Takođe imaćemo da dodam, ostavljamo priključak da se od gimnazije naviše može da se ide, ali to će sada biti se njima normalci. Tako nismo ni to ispustili. Da. Tako da znači ulica znači od gimnazije naviše i nadalje moći će takođe da ostali se priključak, da mogu da se oni priključe. Da bacimo i videćete kada se to bude uradilo, neće će mnoge stambene zgrade od 4 do 5 sprata umjesto ovih starih sada kuća. Znači kako zamišljam, kad se uđe kod vas u kabinet, da imate veliku kartu Pirota i da samo farbate delove grada koje ste već pokrili. Što će biti veoma interesantno, dakle širimo se i to je veoma, veoma bitno iz mnogo razloga, rekli smo koje sve. E sad dajmo da preskočim još malo u budućnost. Kada bude gasovod, Bože zdravlje, jednog dana stigao, možda moj unuk, ne znam da li ću ja to doživjeti, što nije bitno, ovo sve je spremno i za gasovod. Energana Senjak je spremna. Mogu da kažem, znači sam projekat, pošto je to objekat i za sadašnjost i za budućnost, tako je. Spremne da kada, pored Pirota, kad prođe gasovod, da mi praktično prvi uzmemo vod od tog gasovoda, tako da sada je na potezu izgradnje tog gasovoda, što ne zavisi od tog plana, već to je znači državna stvar, to Republika reguliše. I prolaskom gasovoda mi ćemo biti ti prvi koji ćemo preuzeti. Oprema je znači i za mazut i za gas, ali da podsjetim, možda je za Pirot to sada još uvijek jedan san, ali da vam kažem, od Niša, Niš koristi preko 90% Niška toplana koristi gas za kao energent, a 10% samo mazut. Kraljevo također koristi. Biće jeftinije, znači, tako? Za Pirot je možda to san, ali jednostavno doći će dan kada ćemo i mi realno moći da koristimo to i da kažemo, sada smo mi u startu jednaki sa drugim toplanama, odnosno drugim gradovima, da imamo alternativu i gas i mazut, pa ćemo prema cijeni se uklapati. Ja, moj prijatelj, reći kako se zove Miša Rajković, koji je član RRA, bio je ovde na onoj priredbi ličnost godine, i u gostovanju ovde je rekao jedan od retkih gradova gde sam vidio da ljudi umeju da sanjaju i svoje snove ostvaraju Pirot. Mi smo sanjali halu, ostvarili smo je. Sanjali smo da ćemo imati lepo uređen kej, ostvarili smo. Sanjali smo bazen, eno ga uskoro će. U snovima je bio koridor, evo ga uveliko se radi. Sanjali smo da se i ovo o čemu vi i ja sad vremena pričamo dogodi i već je postala realnost. Ali treba verovati u snove. Ja ne želim ovde sada da se bavim proleće, pa sad kao ja sam tu otišao malo u neku
neko raspoloženje drugo, ali ono što je jako bitno za sve nas, vi ja smo rođeni Piroćanci, tu su nam i dedovi i pradedovi i tako dalje, tako da s ponosom to mogu da kažem. Ono što je jako bitno, to je da verujemo u snove, ali verujući u snove treba verovati u ljude. Ne smemo da sada, ako neko vuče i radi dobro, da mi pokušavamo da to zaustavljamo. Ova priča koju vi pričate je bilo neverovatno pre nekoliko godina. Sada je realnost. Dakle, treba verovati i treba podržavati i kako je moj drug Miša rekao, samo vi sanjate, sve ćete snove ostvariti. Ovo što ste vi ispričali više nije san, ovo je java. Mi govorimo upravo o realnim tim stvarima, činjenično, i meni je drago da, upravo kao ste rekli, ja sam znači rođeni Piroćanac i došao sam ovde nakon studija, vratio se u svoj rodni grad i mogu da kažem da svaki čovjek ima u sebi egoizma i humanizma. Ali taj humanizam je da... Što manje egoizma, a da taj humanizam bude usmeren ka sopstvenom gradu, da grad bude urbano sređen, da bude čist, uredan i ekološki zdrav za život, da bismo jednostavno se osjećali prijatno i lepo u ovom gradu. I mi, i svi oni koji bi želi da dođu da rade, ili koji dolaze ovde kao poslovni partneri, da bi jednostavno otišli odavde sa lepim rečima i pohvalama. Ne, ali i to je suština da. Toga da upravo, ako se lepo ste rekli, da se pristavimo šta je pre 10 godina bila gradska toplana i šta je danas. Tako je. Apsolutno ne treba uopšte objašnjavati te razlike, ali kažem da je uvek se može i dalje ići i bolje i ne treba taj nit zaustavljati. Jer jednostavno, ako govorimo o ekologiji, ja ću s ponosom reći... Evo, to je završnica, ali pre toga samo da konstatujem, onako da se ispraznim do kraja, da mi bude lepo, ili da se nasekiram ponovo, često se uznemirim kada vidim da se međusobno Piroćanci ne poštujemo. Da li je potrebno da neki Rajkovići iz Beograda dolaze da nam kažu da umemo da sanjamo i snove, ostvarujemo, a da mi ovde međusobno to ne razumemo. Eto, to je nešto što vi ste me na neki način postakli da o tome kažem, jer vas gledam kao Piroćanca. Dakle, jako je bitno da verujemo jedni drugima i onda će biti mnogo bolje. I to neka bude jedna od poruka ovog našeg razgovora, osim svega ovog lepog što ste nam rekli. Slažem se da... Jer ima različitih, ja znam da ima i kod vas, kao što ima i kod nas, ima različitih negodovanja. Uvek ljudi traže crnu stranu, onu belu bacaju. Tako da ovo sve što se događa, ajmo da se razumemo ljudi, bit će bolje. I za kraj, naša akcija koju radimo zajedno sa vama, naš projekat, je upravo to što ste počeli. Da štedimo energiju, da investiramo u budućnost. Sve ovo što vi radite je veoma značajno za sve nas na različite načine. Ali gledamo u budućnost tako što ćemo imati i čistiji grad i savremeniji grad i to je naša želja zbog čega smo zajedno sa vama krenuli u ovu priču, a reklamne spotove će čuti još jednom posle ovog. Evo da čujem vašu završnicu. Evo ovako, meni je... Malo sam se raznežio, izvinite. Meni je ipak drago što u delu ekologije. Znači, primjetna razlika što se tiče bivše kotlarnice Češalj, kada je cijeli centar grada bio pod čađijom. Tako je. To smo sada, znači, rešili izmeštanjem kotlarnice Češalj, gašenjem te kotlarnice Češalj. Ugasit će se kotlarnice Bujica i Sud, ugasit će se i kotlarnica Centrala i time ćemo mi, znači, polako da jednostavno stvorimo uslove za čistiji grad, što je i krajnji cilj, i da bit će mi posebno drago da kada se uporedimo sa svim drugim gradovima u Srbiji, vidjet ćete da to izmeštanje kao što Pirot radi, kod njih ide veoma teško. Bilo koji grad uzmete, imate na više mesta kao i mi sada kotlarnice i dimnjake koje jednostavno sva ta naselja zagađuju u toku grejne sezone. Mi ćemo biti jedan od gradova koji ćemo da se ponosimo kao ekološki grad, odnosno u ime toplane govorim da nismo zagađivači. Drugo, bit će mi drago kada sa završetkom programa KFE 4
se stvori navika kod naših korisnika kada ujutru ustanu, da prvo mu bude da termoregulacioni ventil stavi na jedinicu, znači na štednju, i da krene na posao. Da se stvori navika da bi račun bio manji, da utiče na svoj račun. E, onda možemo da kažemo, deo tih navika i ponašanja je ono kao što je na zapadu. Da, naš projekat pred ostalog ima i taj cilj. Gospodine Nikolić, mnogo vam hvala za ovaj razgovor. Nadam se da smo uspjeli, da smo napravili jednu duboku, da tako kažem, analizu. Ušli smo u srž svih ovih problema. Sad vremena je nešto više veoma brzo prošlo. Mi ćemo nastaviti sa vašim saradnicima da po dogovoru, po dinamici radimo. Vama hvala, zovemo vas veoma često ujutru, uvijek ste spremni za razgovore, sve sa ciljem da Pirotu i Piroćancima učinimo da im život bude bolji. Pružam vam ruku, hvala vam lepo na saradnji, hvala za razgovor, pa ćemo se uskoro ponoviti. Hvala i vama.